Kada pomenemo svoj grad, najčešće smatramo da ga poznajemo najbolje i da smo baš mi onaj koji treba da ga prikažu i, na primjer, gostima sa strane. U tom kontekstu gotovo stereotipne slike najčešće i odlaze u svet, što ne znači da su one loše, ali svakako postoji i neka druga realnost koju nekad nismo baš u stanju da vidimo. Mnogi će reći da je to i suviše sirovo za neki ukus, međutim baš to sirovo nekad ide do one same suštine. Sirovo iz Beograda, na primjer, može da se nazove projekat petorice mladih fotografa, od kojih su dvojica jutros sa nama, Luka Knežević-Strika i Darko Stanimirović. Dobro jutro i dobro nam došli. Beograd Raw ili sirovo iz Beograda, sirovi Beograd, je li tako? Koja je ideja? Neke od fotki su bile proteklih dana i u novinama. Koje ste prosto vi imali, da kažem, ideju u vodilju? Pa ideja je bila da se skupi jedan broj fotografa koji bi predstavio svoj grad na prosto neki svoj ličan način iz svog ugla, bez neke ambicije sada da to privuče, ne znam, neki broj turista ili... Dakle, prosto da beleži grad dok živi u njemu i iz svojih nekih ličnih razloga i da to predstavi narodu kao eto, svoj pogled na grad. Tako da je zanimljivo opet što je tu 5 fotografa koji opet imaju svoje, svi mi imamo neki svoj pristup u fotografisanju, tako da nije to jedan način, jedan ugao viđenja, već prosto nekoliko fotografa koji na različite načine prikazuju. Jeste se upravo zbog toga iskupili da bi cela priča imala taj neki šarenolik ili raznolik pristup? Pa da, u stvari ide prikazati s jedne strane nešto drugačije od onog što postoji, odnosno napraviti neki outlet da bi to moglo da se pokaže ljudima, a s druge strane da u tome što prikazujemo ne bude sad nekakvog šablona ili nečega. Prosto mi smo fotografi koji živimo u ovom gradu i prosto slikamo kada u njemu živimo. I onda to što napravimo doživljavamo kao nekakvu iskrenu prezentaciju grada, onakvi kakvi ga vi vidimo, a opet svako od nas na svoj način različito. Kakve su neke prve reakcije upravo zbog toga, kažeš, prikazujemo grad onakvi kakvi ga mi vidimo, možda nekome upravo to vaše viđenje deluje nedovoljno dobro u kontekstu predstavljanja Beograda? Pa ne znam, nisam do sada primetio da je bilo nekih, što znam, tako, te vrste negativnih reakcija na prvu loptu. Generalno su ljudi koji su došli do nas nekako već delovali zainteresovano za to i ne znam, možda kada bi postojala situacija u kojoj bi se te naše fotografije ili takav način predstavljanja grada nametali i bili sad nešto što bi bilo zvanična propaganda grada ili slično, možda bi onda ljudima smetalo. To možda ideja baš da ovo postane neki vid promocije i propagande? Ja mislim da to nije neka ambicija da to bude ono, kako bih rekao, mainstream pogled na grad. Jer onda bi možda to je bila i kontra svrha. U suštini poenta je da... Tu poentu, da. Pa da, ne bi imalo tu poentu, jer svrha je da prosto ljudi koji tu žive, da oni prikažu na svoj način. A ako to postane neki način, neka vrsta propagande, onda je to već nije toliko ličan nivo, već neka kao zvaničan. Onda ide kao rad po zadatku. Pa da, mislim, na stranu to što ne bi nikad se ni desilo. Kad govorimo sa neke tehničke strane, jel šetate s fotoaparatom ulicom ili odaberete mesto pa čekate situaciju ili kako prosto radite? Pa mislim da je to individualna stvar, ali generalno nema pravila. Prosto svako od nas, ja mislim, i većina ljudi koji vole fotografiju, vole da imaju fotoaparat sa sobom, kada su u mogućnosti. I onda najčešće kada idem negde ili nekad i odem u šetnju da bih fotografisao ili možda fotografisao. Ali uglavnom su to te neke spontanije stvari zapravo. Znači, retko ću sad stati negde, počekati, osim ako baš uočim neku situaciju pa čekam da se nešto desi, što mislim da će biti zanimljivo, ali generalno je to spontano ili bar poluspontano. Ima fotografija koje zaista onako pomeraju kompletnu predstavu kad se priča o određenom gradu. Da li je bilo i samih situacija koje su, eto da kažemo, čudne ili neobične, smešne, opasne? Toga uvek ima. Mislim da je to opet karakter grada, da ne dešava se samo
jedan tip događaja, ni jedna emocija, nego prosto kad krenete da ulazite u sve ćoškove, da kažem, prosto sve to isplivava i čudne i smešne i ozbiljne, zabavne, tako da mislim da je to u stvari karakter grada, sve to pomalo da se skupi. Krenuli ste od onoga što, da kažem, uhvatite, jel tako, što se dešava oko vas na nekim vašim dnevnim rutama i putanjima, da li je to onda sad preraslo u nekakvo istraživanje i traženje upravo nekakvih drugčijih situacija i događaja koje drugi ne vide? Pa mislim da nije ideja da mi pokazujemo nešto što samo po sebi drugi ne vide ili bar ne mogu da vide. Prosto mi više prikazujemo nešto što drugi ne prikazuju. Ali to jeste neki život koji svi žive i sada neka putanja ili mesta na koje ja idem retko su toliko posebna da drugi ljudi tu ne mogu ili ne učestvuju. Ali ja kao fotograf koji se trudi da prikaže taj grad onako kako ga vidi i doživljava, prosto to pokazuje. I u tome je stvar. Znači, povremeno ću, ne znam, sesti u neki autobus i odvesti se malo po predgrađu ili nešto, baš da bih video šta tamo ima, ali naravno da je to nešto što može da radi svako i što ljudi koji tamo pa žive, svaki dan žive i vide. Kad govorimo o samom prikazivanju, šta se dešava sa fotografijama koje ste do sad napravili, koje ćete napraviti? Pa trenutno su uglavnom na internetu, znači našem sajtu bellyrow.com. Imamo takođe i Flickr grupu na sajtu Flickr gde pozivamo ljude da šalju svoje fotografije. Mi opet upravimo neki izbor da bismo prosto kao mi birali i stvorili neku više kao neku direkciju, jer ljudi fotografišu na razne načine, mi opet gledamo izbegnemo taj neki turistički pristup, već da prikažemo nešto što, da kažem, liči na ono što mi želimo prikažemo. Tako da u okviru te grupe onda imamo jedan solidan broj fotografija koji su napravili mahom drugi ljudi. I to je uglavnom to, ali svakako ideja je da izađemo van tih okvira interneta, na izložbe prosto u grad, da uđemo sa fotografijama među ljude. Tako da je to neki, da kažem, plan za buduće. Ima dosta nekih zanimljivih prostora da bi i bilo lepo prikazati te fotografije. Dakle, Flickr, je li tako, i belgrade.com. To su adrese na kojima se možete raspitati o čitavoj priči i na kraju krajeva i učestvovati. Je li potrebno da se zadovolje nekakvi tehnički kriterijumi? Ne, nije to toliko, nije sigurno presudno. Fotka će pričati sama za sebe. Pa da. To je poenta. Hvala mnogo, momci, dakle pozdravite ostatak ekipe i samo nastavite da radite. Beograd to od vas očekuje. 7 sati 52 minuta, budite se i dalje sa nama, do 10 smo zajedno.